Dušo draga, drago mi je da si došla da vidiš tetku. Ovdje je mnogo teško, ima mnogo da se radi. A ti se smeješ. A dobro razumem ja mladost, ludost. Sve to jednog dana prođe. Pa dobro prođe. Šta je dobro? Šta je dobro? Nisi se udala. Pa nisam još. Pa šta čekaš? Hoćeš da se mladić neki zaljubi u tebe bez veze i posle prođe pa se nema drugi. Ajde, nemoj da si tako zaostala. Slušaj tetku šta ti priča. Ja tetka, pa nemoj. Šta nemoj? Šta nemoj? Ti misliš oni prolaze kao na štraftu, svaki dan drugi. Tetka tako je propustila isto priliku. Da ti kažem. Nisam se usrećila, ali dobar je i Zlatko.